Jedinstveni informatički savez Srbije ove godine će 17. put dodeliti nagrade Diskobolos. U pitanju je priznanje koje je poslednjih godina postalo sinonim za savremena poslovna rešenja u oblasti informacionih tehnologija. A žiri koji vrši izbor i proglašava pobednike, sastavljen je od predsedavajućih iz ICT asocijacija Evrope, Evropske privredne komore i mnogih eksperata u ovom polju. Diskobolos će i ove godine biti dodeljen u sledećim kategorijama: proizvodnja, projektovanje, upravljanje, društvene delatnosti, financije, zdravstvo, obrazovanje, usluge, stručni skupovi, radio i televizijske emisije, izdavaštvo i strani partneri. Konkurs za Diskobolos 2011. otvoren je do 22. novembra, dok se prijava kandidature vrši na sajtu čiju adresu vidite na ekranu. Svečano uručenje nagrada održat će se 22. decembra.